Zdravo, dragi knjigoljupci, dobrodošli u još jedno, kako se to kaže, ukrašavanje planera. Odlučila sam ovo brzinski da vam snimim pre nego što odem na posao, barem ovaj prvi deo. A ostalo ćete vi svakako gledati u nastavku. Dakle, ono što imamo je planer. Uzela sam ponovo ove tačkice, jer tačkica nikad dosta, a ostalo mi je. I imamo ove plave i žute stikere. Ne znam da li ću ih imati dovoljno za ceo planer, za ceo mesec, ali ako ne bude dokupit ću, svakako bar iz 2 dela snimam ovaj video. Dakle, imamo prvo ovaj mesečni pregled. Da, umalo da zaboravim. Dotic stikeri. Uzela sam ove sirenice, ove letnje stikere, najnovije. Ostavit ću vam u opisu kako se zovu, pošto trenutno nemam predstavu. Ja ih zovem sirenice. Sa ovim malo jarkim bojama. I uzela sam ove ranije, također ću vam dole ostaviti koji su, kao i koji je broj štampalica i sve. Oni su malo više pastelni. Pa sad ćemo da počnemo pa da vidimo kako će sve ovo da izgleda. Možda mi trebaju makaze. Ovi letnji stikeri su prilično rozi, ali, kao što možete da vidite, ali toliko toga mi je bilo roze u prethodnim mesecima, tako da će ovde što se tiče ovih štampalica i markera definitivno da dominira žuta i plava. Sad ovde mi je stvarno trebalo puno prostora za pisanje, tako da neće biti one trake svuda, kao što obično radim, jer verujem da ste primetili da ja sve radim na sličan princip. Ovde nam je žuti marker, ali ćemo stavimo plave trakice, zato što nam se može. E sad, ovde sam slučajno upisala ovu nedelju, tako da je raspored ovo što mi je žuto. I sad je mnogo bez veze što stoje ove plave linije, ali iskreno nisam luda da cepam papire,
tako da će da ostane sad ovako sa greškom. Koga šiša, neka bude da je tako trebalo. Nastavljamo sa ukrašavanjem planera i ovaj mjesec će definitivno da obeleže malo greške. Zaboravila sam skroz na ovu štampalicu, ali sad ćemo da je ubacimo i ovdje je trebalo da obeležim s mene žutim, a ne plavim, ali nema veze. Dakle, ovo su bile prve 2 nedelje. Sada nastavljamo dalje. Red je došao da u fokusu, to jest opet bude žuto. Avgust je, iako sam ja obeležila cijelu nedelju, još ponedjeljak i utorak, tako da ćemo taj dan ukrasiti letnje, a odavde krećemo na septembar, iako su ostale ove boje, mada se premišljam, ipak ću da uradim ovo. Jako mi je žao, ali narušava mi estetiku. Tako. Izgleda da ipak neću iskoristiti ovu štampalicu, ali ostavit ćemo je za neki drugi put, jer mi je nekako sve dovoljno popunjeno i nije mi potrebno. Sad ostalo mi je ovih letnjih stikera. Sada ću da pregledam da li mogu negdje da ih dolepim, što bi se reklo. S tim što ću ovaj ostaviti za septembar, jer mi je idealan za plan za septembar i možda čak i ovaj. Mislim da je ovo prvi put da mi je zapravo ostalo, a ne falilo stikera.